Hoćemo li za početak da definišemo pojam nužna odbrana? Često možemo da čitamo i da slušamo, ali zapravo nismo sigurni šta on tačno znači. Pa, pojam nužne odbrane je kao opšti institut krivičnog prava regulisan u opštem delu krivičnog zakonika i on propisuje nužnu odbranu u članu 19 i kaže da je to ona odbrana koja je neophodno potrebna da učinilac od svog dobra ili dobra drugoga otkloni istovremeni protivpravni napad. Istovremeno zakon propisuje i da delo koje je učinjeno u nužnoj odbrani nije krivično delo i takođe predviđa i slučajeve prekoračenja nužne odbrane. Tako da to je, da kažemo, jedna zakonska definicija pojma nužne odbrane. Ta zakonska definicija je dugo u našem krivičnom zakonodavstvu. Po meni to je dobra i prilično precizna definicija koja je znači proverena i u sudskoj praksi. Teorija se o tome dosta izjašnjavala, tako da mislim da je kroz teoriju i sudsku praksu i kroz ovo zakonsko rešenje su prilično jasne, da kažemo, dometi i granice nužne odbrane. Evo, u ovom trenutku nam se i pridružila naša gošća, Zora Dobričan-Nikodinović. Dobrodošli u Puls Srbije. Evo, govorimo u ovom trenutku o nužnoj odbrani i često smo govorili u Pulsu Srbije. Umeđu vremenu je pokrenuta inicijativa da se nešto promeni, odnosno da se dopuni ta upravo definicija nužne odbrane. Pa da li je dovoljno dobro definisana kao takva u krivičnom zakoniku i da li imamo slobodu da baš uvek reagujemo po onome kako to stoji u definiciji? Ja sam baš sad gledala malo na internetu, ja sam pre više od 10 godina, pa i pre 10 godina, pa i pre 2-3 godine govorila na tu temu i seća se da kad je ministar Vulin bio ministar policije, ja sam u tom trenutku baš znam bila u bolnici zbog korone i tad su me zvali i tad sam davala neku izjavu na tu temu, jer je bila inicijativa da se prošire mogućnosti nužne odbrane i da se to nekako pojasni građanima u kojim se situacijama imaju pravo da pucaju na nekog, odnosno da preduzmu druge odbrambene aktivnosti da bi od sebe otklonili istovremeni protivpravni napad. Ja sam čula šta je Krsta rekao. Definicija je jedno vreme bila na jedan način, pa je onda pre nekoliko godina to malo izmenjeno, pa sva definicija nužne odbrane glasi malo drugačije. Sve u svemu, svim nama pravnicima je to apsolutno jasno. Međutim, svaki građanin bi morao da bude doktor prava i doktor nauke da bi mogao precizno da proceni u svakom konkretnom trenutku da li je to što će on uraditi nužna odbrana ili je kažnjivo krivično delo. U Americi kad se uhvatite nekom za kapiju, u mnogim zemljama Amerike, kad se uhvatite nekom za kapiju, a nije vas pozvao u goste, maltene ima pravo da puca na vas. A kod nas je to, ja iskreno ne mogu se setim ili na prstima mogu da izbrojim onako situacije gde je, evo, setila sam se jednog slučaja, neću baš to da, gde je neko oslobođen zbog toga što je bio u nužnoj odbrani. I također su jako retke i presude zbog prekoračenja nužne odbrane. Sad sam gledala neki tekst iz 2013. gde je kolega koji tad sa mnom davao intervju u Politici i rekao da, ne znam, u posljednjih nekako koliko desetina godina ima 5-6 takvih presuda. Tako da jako se redko primenjuje i nekako se baš je vrlo, vrlo teško to dokazati. Morate da imate i svedoke ili morate da imate neke kamere i tako dalje. Ako vi samo kažete da je to bilo tako i da ste vi postupili u nužnoj odbrani, teško da će vas to verovati. To nekako mora da se promeni. Čuli smo i gospođu Dobričan i Nikodinović i nama iz ove neslavne statistike i ovih brojki koje je navela nekako sada deluje, a jasno nam je šta ste rekli, šta je nužna odbrana u teoriji, deluje nam kao da nemamo pravo da se branimo. Kakva je situacija zapravo u praksi? Pa, da vam kažem, ja mogu da razumem da laicima to može da deluje da čovjek nema pravo. A nismo svi doktori nauka, nismo svi advokati. Ali ova definicija zakonska mora biti takva jer je to jedan opšti slučaj. On mora da pokrije sve konkretne slučajeve. Ali evo, možemo da budemo malo konkretniji.
Upravo je koleginica Zora, bilo je prvo definicija da otkloni od sebe ili drugoga, a posle su rekli od svog dobra i od dobro drugoga. To je malo opet proširenje, jer je bilo sporno da li ta nužna odbrana može samo da se primeni kad je ugrožena neka lična sigurnost, bezbednost, a ne i imovine. Pa je to prošireno posle i kao pravo da se brani imovina. I sad postoji inicijativa da se malo jasnije precizira zakonski izraz šta znači istovremeni protivpravni napad. Mada ja lično mislim, i to sam i zastupao u radnoj grupi Ministarstva za izmenu krivičnog zakonika, da je to u praksi jasno razgraničeno, da istovremeni protivpravni napad znači napad koji traje i napad koji neposredno predstoji. I da se to u sudskoj praksi i teoriji podrazumeva. Da vi niste dužni da čekate da napad počne. Ako je iz svega očigledno da taj napad protivpravni prema vama ili vašoj imovini neposredno predstoji. Ali to ne piše u definiciji. Ne piše. I zbog toga je stavljen predlog da se ta definicija proširi u pogledu definicije napada, da je to istovremeni napad i napad koji neposredno predstoji. Jel onda to znači da mi imamo veće prava? Ja lično mislim, ako mene pitate, ima mnogo mladih sudija koje se plaše da primene institut nužnosti odbrane i vrlo ga usko tumače i tu čak i možda i odstupaju od neke ranije sudske prakse i možda je zato ova predložena intervencija dobra da se sudovi ohrabre u nečemu što je po meni nesporno, da istovremeni protivpravni napad znači napad koji traje i napad koji neposredno predstoji. Čini mi se da to u praksi do sadašnjoj sudskoj, pogotovo i u teoriji, nije bilo sporno. Ali ukoliko je to sporno, nemam ništa protiv da se ta definicija u tom delu malo precizira. Jer nije ni životno, znate, niste vi dužni ako neko zamahnuo, uzima batinu i kreće prema vama, da čekate da vas udari. Jasno je da napad neposredno predstoji. Ako se neko maši za džep i vi vidite da vadi pištolj iz džepa, pa niste dužni da čekate da on krene da puca. Jasno je da napad neposredno predstoji, ali u redu, ukoliko tu postoji bilo kakva dilema, ta će se definicija precizirati i to ne bi trebalo da. To je tako krsto kad pričamo ti i ja. Ja i ti razumemo i ja i ti znamo. Evo jednog primjera iz života, gospođa Nikodinović. Koliko bi sudija to prihvatilo, koliko bi tužilaca to prihvatilo da je to tako. Ja se sećam, građanima to nije jasno. To nije jasno ni građanima koji rade u raznim obezbeđenjima, to nije jasno ni policajcima. Znači, to nikom od njih nije jasno. Ja maltene, čim uđem u neki razgovor sa bilo kim iz neke službe obezbeđenja, radnici obezbeđenja u pošti, na primjer, radnici službe bezbednosti, policije i tako dalje, znači svako od njih uvek pita, a da li to, pa konkretan slučaj, nikom od njih ne mogu da dam, ono što mi je najžalosnije, obzirom da sam pravnik i krivičar toliko godina, nikom od njih ni ja ne mogu da dam konkretan odgovor. Ja se sećam, bili su policajci, iskusni policajci koji su držali predavanja radnicima jednog obezbeđenja, zvaničnog obezbeđenja koje obezbeđuje važne objekte i tako dalje. I kad su ih pitali, za konkretno, niko ne može da odgovori konkretno. U toj i toj situaciji imate pravo da uradite to i to. Zašto? Zato što to, evo upravo malo pre kako Krsto objasnio, to su sekunde i trenuci koji odlučuju. I onda će uvek sudija, odnosno tužilac, da kaže, požurio si. Možda on ne bi. Uvek ima ono možda, možda, možda. I praktično ispada da kad dobijete metak, onda možete da odgovorite. To vam se jedino priznaje u sudskoj praksi, to vam se jedino priznaje u sudovima. Malte ne, kad dobijete udarac nožem, onda možete. Kad dobijete šamar, kad dobijete pesnicu, onda tek možete da odgovorite. To je lepo predviđeno definicijom. Lepo. Ali to nije, to bi moralo da se pojasni, da se nekako razradi u praksi, da to u praksi, da se zna šta je šta. Eto, to je. Znači, ne znam ni ja kako ćemo više to da definišemo kroz to. To je dobro definisano, ti si apsolutno u pravu. Ali to bi moralo, znači, da se nekako... Zato što zakon nije svemoćan i primjena zakona je kreativan posao. Zato je sudijski posao lep i naš advokatski posao. Tako je. Prema tome, da bi se zakoni, ne samo krivični, nego svi sprovodili, potrebna je određena doza
i kreacije, i intelekta, i znanja, i volje, i određenog profesionalnog integriteta ljudi koji te propise sprovode. Mislim da sam bio dovoljno jasno. Da. Gospodjo, da, Dobričanin, recite. Nama, ja kažem, nama je koliko toliko to je jasno. I mislim da bismo u određenoj situaciji i Krsto i ja i svako koji je... Pa vi biste znali da reagujete, mi ne bismo. Mislim da bismo, ne mogu da budem 100% sigurna, mislim da bismo znali. Ali običnim građanima to nije jasno. Mi govorimo o jednom paru rukavica, a to je kad slučaj dođe pred sud, kako treba da bude ocenjen. Ali moramo da budemo uvek svesni toga da bi građani morali da znaju koja je to situacija koja njih oslobađa ili makar značajno olakšava ako prekorače nužnu odbranu. Malo pre ste pomenuli... To građanima nije jasno. To nikome zapravo nije jasno, kao što ste malo pre rekli, ali također ste pomenuli i Ameriku. Koliko smo mi, slobodno mogu da kažem, daleko od toga da zakon izmenimo, da neko ko nam uopšte i uđe na posed, odnosno ugrozi imovinu, a kamoli život može da bude upucan? Znate koji su bili kontrargumenti? Kontrargumenti su uvek bili, a bit će zloupotrebe, je li tako? Uvek su to bili kontrargumenti. Zašto? To automatski znači da se nema poverenja u građane, je li? Automatski to znači, aha, to bi bilo zloupotrebljeno. Zašto pretpostavka krivice za sve te ljude koji bi iskoristili to pravo? Onda bi se desilo to. Pa, ajdete da probamo. Probali smo svašta. Ja bih bio malo oprezniji od koleginice Zore. Znate, ajde pominjete Ameriku. Amerika nije nekakav reper koji nam govori o tome da tamo nema nasilja. Tamo se dešavaju strašni masakri kao što se našli kod nas. Dobro, ali oni su negde učinili sve da se zaštite time. Oni imaju problem što su njihovi građani previše naoružani. I oni imaju, i moje lično mišljenje je da oni privatnu imovinu stavljaju pod suviše veliku zaštitu i bez ikakvih ograničenja, što opet dovodi, po meni bi dovelo i kod nas, do jedne potpuno apsurdne situacije. To je opet onaj deo definicije kod nužne odbrane koji kaže neophodno potrebna nužna odbrana. Znate, ne možete vi privatnu imovinu ili bilo čiju imovinu staviti po nivou zaštite ispred, na primjer, nečijeg života. Ajde da banalizujemo. Ako ćemo da dozvolimo građanima da brane svoju imovinu bez ikakvih kompromisa, vi imate voćnjak i vidite troje dece od 15 godina preskočilo ogradu i kradu vam jabuke iz voćnjaka. Smete vi da pucate na to decu? Kažete, to je moja imovina, ušli su u moj posjed, imam pravo da branim svoju imovinu, pucam na decu koje su, ja vidim da su to deca, ja vidim da su nenaoruženi, vidim da su došli u moj voćnjak da mi ukradu par kilograma jabuka. Pa imam li ja, treba li ja da imam ovlašćenje da tu sad svoju imovinu branim bez ikakvih ograničenja? A zar onda ne dolazimo na to? Ne možemo da... Čovjek vidi da mu kradu kola, priđe i udari, spreči tog komu koji je ušao u njegova kola, kida kablove i tako dalje, spreče ga, izbaci ga napolje, pretuče ga, taj čovjek odgovara, a ovaj se amnestira. Odgovara samo ukoliko, opet to je znači neophodno potrebna odbrana. Nužna odbrana je legitimna dok napad traje i dok je napadač opasnost. Onog momenta kad napadač više ne predstavlja opasnost, a vi nastavljate da se branite, to onda više nije nužna odbrana nego prekoračenje. A zar onda ne bi trebalo da definišemo onda konkretnije? Ako se okrene napadač i krene da beži, ne smete da mu pucate u leđa. Ili možemo onda da definišemo zapravo šta je to nužna odbrana i da stavimo u zagradu sve ono što pod tim i mislimo i podrazumevamo, da ne ostavljamo otvoren prostor, da mislim svako da je nemoguće. Ja mislim evo, da je to pravno. Vi da vidimo kako ste vi. Ja mislim da je to pravno tehnički nemoguće. Zbog čega? Zato što su ti konkretni slučajevi nužne odbrane, prekoračenja nužne odbrane, toliko u praksi bogati, mogući, raznovrsni, da je to nemoguće obuhvatiti jednom konkretnom i krajnje pojedinačnom zakonskom normom. Ali da upravo oni koji su najčešći, odnosno oni koji ukazuju na to da nam je ugrožen život. To je opšti institut krivičnog prava koji mora da se konkretizuje kroz pravnu teoriju i kroz sudsku praksu. To znači kroz kvalitetno postupanje tužilaštva i sudova, pa i advokature, ako se slaže kojeg je. Ja lično mislim da je nemoguće takav jedan opšti institut onako skroz
definisati u svim pojedinostima. Prvo, što je to pravno tehnički neizvodljivo, drugo, nije životno i logično i treće, ako krenemo tom metodologijom, nešto ćemo sigurno zaboraviti da propišemo kao nužnu odbranu. Ali ova opšta definicija dozvoljava da se svi ti slučajevi podvedu pod nužnu odbranu. Da se podsjetimo jednog primjera pre samo dve godine, koji se, nažalost, tragično završio. Milutina Cvetkovića, koji je čuven slučaj iz Zelebana, čovjek koji je u samoodbrani, ne sluteći šta će da se dogodi. Odnosno, pretpostavio, pošto je čovjek upao u njegovu kuću, razbio prozor sekirom i krenuo na njega, na njegovu nepokretnu suprugu, čovjek je pucao u nameri da se odbrani. Pretpostavljao je kada vidio sekiru čoveka koji ulazi u njegovu kuću da će ih napadne. Čovek je optužen za pokušaj ubistva. Gde je onda tu logika? Ako je čovek samo branio sebe, svoj posjed, suprugu u tom trenutku? Logika je, izvinjavam se, neću da uzimati vreme. Logika je da ukoliko je to tako, da to sud utvrdi i da ga oslobodi zbog postupanja u nužnoj odbrani. Čovek je, nažalost, tumoro, ali je... Da, ali je tu tužilac, nažalost, išao linijom manjeg otpora. Jedno je da je neko optužen, ali na sudu je sad odgovornost da primeni tu normu i da utvrdi sve konkretne činjenice i ukoliko zaista se utvrdi da je to tako, da je to bio ozbiljan napad sa sekirom, da je pretio direktno životu njegove supruge i njemu, da on realno nije imao nikakvih drugih mogućnosti da to spreči, to je onda nužno. Jer povodno što stoji definicija, čovjek je trebalo da sačeka da ga sekirom neko napadne, pa da tek onda se nije trebalo. Napad neposredno prestoji i to je u redu. Imate situaciju gde su trojica napala jednog, upali su u njegov posjed, ukrali određenu stvar, trojica ga napadnu, počnu da ga tuku, on uzme naravno neko drvo, udari jednog od njih, jer su trojica. I to se sve vidi na videosnimcima. On je optužen za pokušaj ubistva, oni nisu ni za što. Neverovatno. Pa evo, opet se pitamo i gdje tu logika. Da će sud da bude pametniji od tužioca. Evo još jedan primer sada da u mnogo bližoj prošlosti, nažalost prošle nedelje. Šta bi se dogodilo da je, na primjer, čuvar osnovne škole Vladislav Ribnikar koji je ubijen, da je mogao da nosi oružje, kao što nije, da ga je poneo i da je upucao momka koji je bio naoružan i nosio molotovljove koktele. Verovatno bi na naslovnim stranama bio oglašen za zlikovca koji je ubio dete, a posebno bi ga razapele nevladine organizacije navodnih boraca za dečija prava. Da li bi odgovarao? Ali u zavisnosti od toga da li je dobro procenio trenutak, da li je odgovorio u trenutku kad je bilo izvesno da ovaj kreće da puca ili tako, ili je već krenuo da puca, onda naravno da ne bi trebalo da odgovara. Ne bi, naravno. Ukoliko bi... Ukoliko bi pak prekoračio, onda bi to bilo prekoračenje nužne odbrane. A šta je prekoračenje? Šta je prekoračenje? Šta bi u tom konkretnom primjeru značilo prekoračenje? Prekoračenje nužne odbrane je kad, znači, ili ste primenili odbranu koja je bila malo preko one neophodno potrebne. Kad malo preterate. Kad preterate. Šta u konkretnom slučaju znači preterivanje? U kom konkretno mislite? Pa evo, da je domar nosio... Sad znate kako, mi sad imamo naknadnu pamet i mi sad znamo sve šta se dogodilo. Iz ove perspektive ne možemo to. Ali recimo, da se stavimo u taj moment. U slučaju da on kao čuvar upozori to dete i on primeti da dete recimo iz ranca ili džepa vadi pištolj, on bi imao pravo da se brani. To bi bila nužna odbrana. Znači, prvo mora da usledi jedno upozorenje. Pa ne, u svakog konkretnog slučaja zavisi. Dobro, ali mi malo pričamo u teoriji, pa samo da približimo. Ako vi vidite nekoga da ulazi u školsko dvorište, da je već uzeo pištolj i drži pištolj i kreće, onda nema upozorenja. Nego mora da se gleda svaki konkretan slučaj. Znate, ako neko drži dva pištolja u torbi, a vi pucate u njega, pa to je ipak prekoračenje. Jer ti pištolji su bili tada, recimo, u torbi. Konkretno, u tom trenutku nije postojala opasnost da taj pištolj bude upotrebljen. Ali to sve mora se procenjivati u svakom konkretnom slučaju. Imali ste slučajeve, sećam se to, imali ste slučajeve gde su razbojnici upali u banku, uzeli novac, obezbeđenje krenulo za njim, onda su oni krenuli da pucaju na obezbeđenje i nesporno da su pucali na obezbeđenje i onda obezbeđenje kad je upucalo nekog, onda je to tretirano kao nužna odbrana. Tako je. Eto, to je... To su slučajevi koje znam i to praktično nije ni došlo. A prekoračenje bi bilo, na primjer, da vi odbijete napad i napadač krene da beže, a vi mu pucate u leđe. Na primjer, to je prekoračenje. Znači, ako niste odreagovali u datom trenutku i procenili da
tada treba da se odbranite. Onog sve posle toga ne, je zapravo prekoračenje. Ne, nego onog momenta tako, kad, napadač više, kad napadač više ne predstavlja opasnost, kad je napad okončan i kad vam napadač više ni na koji način ne može nauditi, a vi nastavljate da primenjujete silu prema njemu, to je prekoračenje. Znate, ako vi savladate napadača, pa onda krenete još 5 minuta da ga udarate nogama u glavu, naravno, to je prekoračenje. Ako krene da beži, vi mu pucate u leđa, to je prekoračenje. Ali kako se onda utvrđuje da smo se nužno odbranili, da smo upotrebili ovaj institut pravni i zapravo se sačuvali svoj život nekog u svom okruženju ili imovinu, a da ne odgovaramo krivično, odnosno to da nismo... Može da vas spasi ako imate neki video nadzor ili ako imate makar 2-3 svedoka na te okolnosti. A šta ako ste dobrog advokata? Ako ste sami u nekom trenutku... Ili dobrog advokata. Ako ste sami u nekom trenutku i budete napadnuti, onda imate tu veštačenja, znači imate balističko, sudsko, medicinsko i tako dalje, gde može da se procenjuje ko je bio u kom položaju, ko je bio u kojoj poziciji u trenutku... mi govorimo uvek o vatrenom oružju sad ovde, u trenutku pucanja, ali nije nužno da se nužno odbrani postupa samo s vatrenim oružjem, jel? Pomoću veštačenja se dokazuju takođe važne činjenice u tim situacijama, pa sad koliko imate sreće da su ostali dobri tragovi i da li se to što govorite uklapa sa tragovima pronaćenim na licu mesta, to je opet to. Ali mi stalno govorimo o vatrenom oružju. Nije isključivo da je u pitanju vatreno oružje. Možete da udarite nekog i pesnicom, možete da ga šutnete bilo kojim predmetom. Tako je. Tako da ne preterujemo baš previše s vatrenim oružjem, ali to možda zbog toga što je uopšte uvraženo u narodu da vatreno oružje ljudi drže radi samo odbrane, to je to. Malo pre smo se, evo, gospodin Boboce našalio, pa rekao... I sad je nejasno to. I sad upadaju u stanove, upadaju u posede. Koliko ljudi sam čula u poslednje vreme da su im upali u stanove, da se probude i vide nekog u svom stanu. Znači, to je stvarno katastrofa. A tek sad, ukoliko bi se smanjio broj oružja na dozvolu, oružje na dozvolu imaju ljudi koji su apsolutno čisti pred zakonom, i koji imaju odlične bezbednosne provere. Ne smete ste posvađani s komšijom. Ako imate ste u svađi s komšijom, ne možete da imate pištolj. Ako bi se sad značajno smanjio broj oružja u privatnom posedu kod ljudi koji imaju pravo da imaju oružje, mislim, ja sam to rekla možda čak i kod vas u emisiji, mislim da bi to podgrejalo samo i ohrabrilo one koji već ulaze u tuđe stanove po sistemu, aha, Krsto je pošten čovek, on je advokat, a znam, nema oružje, pa ću ja da uđem u njegov stan, on je onako, ne može da me upuca, a ja imam pištolj. Zora je takođe, pa ću ja da uđem u njen stan, ako nešto treba upucaću i tako dalje. Ne znam kako to da vam objasnim. Ovako sad je ipak pretpostavka, aha, uglavnom ljudi koji žele i koji imaju šta da štite, uglavnom oni imaju i makar dozvolu za držanje oružja. Pa je tu neki strah. Ako bi se to potpuno otklonilo kao pretpostavka, mislim da bi bio veći problem. I ta priča da količina oružja, ne znam, u Srbiji velika i tako dalje, na dozvolu, to nije tačno, jer imate otprilike oko 550.000 samo vlasnika oružja na dozvole, jer tu su i agencije za obezbeđenje, firme za obezbeđenje, tu su i ovi koji se takmiče u streljaštvu, tu su i streljane i tako dalje. Tako da nemate vi mnogo, oni koji imaju po više komada. Sad ste rekli samo 550.000, sad će neko reći kako samo, samo to je velika brojka. Samo 550.000 na koliko ima miliona ljudi u Srbiji. Dakle, tako da, ali kažem vam, tu su vam i agencije za obezbeđenje, tu su vam firme za obezbeđenje, tu su vam i oni koji se takmiče u streljaštvu, tu su vam streljane. Nisu tu sad sve samo sama fizička lica. Da. Jeste. A i da jesu, imate, skoro je kružila neka poruka na društvenim mrežama koliko oružja ima u kojoj zemlji, ne znam, na Islandu koliko ima oružja, pa 20 godina nije se desilo nijedno, valjda, ubistvo vatrenim oružjem, već je se posle 20 godina desilo neko ubistvo koje je izvršio neko koje je došlo iz neke zemlje iz inostranstva. Tako da nije stvar u tome, imate oružje pa ćete povećati broj ubistava i tako dalje. Otklonite razloge za to.
Da li ste, gospodine Bobot, za da se osvrnemo još jednom na obezbeđenje? Ali ilegalno oružje svakako treba skloniti, to je poenta. Jasno. Da se obezbeđenju dozvoli da nosi oružje. Pa sad, znate šta, to je za mene kao advokata krivičnog, to je malo teško pitanje, znate. Možda bi to pre mogao neki stručnjak za bezbednost ili neko iz MUP-a. Svakako da je radnicima koji se bave obezbeđenjem nekih objekata ili koji su licencirani, trebalo dozvoliti da nose oružje. Međutim, opet, ni to ne sme da bude, to mora zaista da bude, da budu zaista radnici obezbeđenja koji su licencirani, koji imaju određene kvalifikacije, koji imaju, da kažemo, neku garanciju, neki pečat državnog organa da se njemu sme dati oružje u ruku. Pa zar obezbeđenje ima licencu? Da, ima. Svi su oni prošli obuku, svi oni moraju da imaju licencu i ne mogu čak svi radnici jednog obezbeđenja, na primjer u nekoj pošti, ne mogu čak ni svi oni da imaju pravo da koriste oružje. Znači, ukoliko su to ljudi koji su provereni, koji imaju kvalifikacije, nemam ništa protiv da obezbeđenje nosi oružje i da... I da sa oružjem isto vrši svoju funkciju obezbeđenja. Oni svaki godinu, dve dana, njima se vrši bezbednostna provera. Pa da li ste onda za da se i obezbeđenju dozvoli da nosi oružje? Obezbeđenja imaju oružje. Ali ne svi. Ja sam za to da ostane, a oni koji nemaju, naravno, da treba da imaju pravo. Firme koje rade obezbeđenja, ja koliko znam, oni imaju pravo da nose oružje. Oni koji imaju pravo da inače nose oružje, koji ispunjavaju te uslove, koji su prošli obuku, koji ispunjavaju bezbednosnu proveru, koji ispunjavaju zdravstvene uslove i tako dalje, oni imaju pravo na to. Dakle, evo samo za kraj, pošto moramo da završavamo, da sumiramo i sublimiramo razgovor, da li treba nešto menjati u definiciji nužne odbrane u našem krivičnom zakoniku ili ne, ili se sve ono što nije izrečeno i napisano podrazumeva, pa sad ko kako to tumači i vidi od pravnika da je obično... Nama, pravnicima, to je jasno. Međutim, obzirom da najvećem broju građana to nije jasno, očigledno da nešto moramo da promenimo, a kako, sad baš ne znam u ovom trenutku, ali nešto bi morao se uraditi.